Jednom davno u malom selu na ivici velike šume živjela je devojčica koju su svi zvali Crvenkapa. Taj nadimak dobila je po crvenoj kapici koju je uvek nosila, poklon od njene bake koju je mnogo volela. Jednog jutra mama joj reče: Crvenkapa, baka ti je bolesna, odnesi joj ovu korpicu sa hranom, ali pazi, ne skreći sa puta i ne razgovaraj sa nepoznatima. Crvenkapa klimnu glavom i veselo krenu kroz šumu, ne sluteći šta je čeka. Dok je hodala, sunce je obasjavalo stazu, ptice su pevale, a cveće je mirisalo predivno. Zanesena lepotom prirode, ubrzo je zaboravila na mamino upozorenje. Tada, iznenada, pred njom se pojavi vuk. "Kuda ideš, mala devojčice?" upita on lukavo. "Idem kod bake, da joj odnesem hranu", odgovori Crvenkapa, ne sluteći opasnost. Vuk se nasmeši u sebi i reče: "Zašto ne ubereš malo cveća za baku? Sigurno će se obradovati." Crvenkapa zastade pa pomisli kako je to divna ideja. Skrenu sa staze i poče da bere najlepše cveće. A vuk, on potrča pravo ka bakinoj kući. Kad je stigao, pokucao na vrata. "Ko je?" upita baka slabim glasom. "Ja sam, Crvenkapa", odgovori vuk menjajući glas. Baka mu otvori vrata, a vuk je brzo proguta i obukle njenu odeću, legavši u krevet da sačeka devojčicu. Nedugo zatim Crvenkapa stiže. "Bako, stigla sam", reče i priđe krevetu. Ali nešto joj je bilo čudno. "Bako, zašto su ti tako velike oči?" "Da te bolje vidim, draga." "A zašto su ti tako velike uši?" "Da te bolje čujem." "A zašto su ti tako veliki zubi?" Vuk skoči iz kreveta i povika: "Da te bolje pojedem." U tom trenutku pojavi se lovac koji je prolazio šumom. Čuvši buku, utrča u kuću i spasi Crvenkapu i baku. Na kraju vuk je kažnjen, a Crvenkapa je naučila važnu lekciju, da uvek sluša roditelje i da ne veruje nepoznatima. Od tog dana nikada više nije skretala sa puta.